Jedan mi je čovjek dao 20 maraka. Pa ja sama sebe ubijam, što sam ja to sebi dozvolila da uzmem, da mu pocijepam pred njim, da on vidi da je to meni nije nužda. I ti meni došao, a misliš da je to meni nužda, da ja gledam u tvoju torbu šta ćeš ti meni dati. Da. Stak, ja da imam veću penziju, ja bi dijela i šakom i kapom, da nekoga usrećim. Afer. A meni ne treba niko da mene usreći, meni je Allah usreći. Gore snježene, srdanko. U mjestu Hasići kod Zvornika, i to tačnije u zaseoku Hođići, došao sam da posjetim i snimim životnu priču nene Hafize, koja uprkos svojim godinama ne želi da ode sa svoga ognjišta na kojem je provela mnoge godine svoga života zajedno sa svojim rahmetli suprugom i djecom. Danas, iako je sama, ona ne odustaje od ideje da tu dočeka svoje zadnje dane, uprkos željama i pozivima svoje djece da ode i živi sa njima u malo naseljenijim područjima. Da, dobro ste razumjeli, nena Hafiza je doslovno gotovo i sama u cijelom selu koje je raštrkano na većoj površini sa svega par stanovnika u cijelome selu. Toliko malo stanovnika da su prsti jedne ruke previše. Selam alejkum Hafiza. Alejkum selam. Ja sam Šadi. Hvala. Vi ste? Hafiza. Hafiza? Hasanović. Hasanović. Ja. Jel ima i titula? Ne ima. Hadži Hafiza. Ne, ne. Kako ne? Ja to ne govorim tako. Dobro. Meni to nije potrebno, hajde bujrum. Ima u bujruma? Pa ima, ja šta radi. Rekao me ona čerka zvala iz Slovenije, rekao nisam suno ispavala. Zašto? Pa eto. Hafiza, ima li zime? Ne, ima ovo zime. Vidim ja da je ogrev, evo. Ovo zime, evo, hajte mi bujrum. Ovo zime, vatro, nikad ne zagasim kak sam došla. Maš. Nisam davno ni došla, prije 8-10 dana, sve sam bila tam koje kud. Kod sina, jel ili? Bila kod unuka, pa onda Kostina, sjete. Kao što vidiš da ja sama živim, nigdje nikoga nema. Da. Ni u selu. Nisam nikad ovdje bio u životu. Pa nek nisi. Ja živim vod 23 godine sama, prošle godine nisam bila vod malo, jedan mjesec, a ove godine sam bila 4, tako sam se razboljala i morala sam 4 biti mjeseca osutna. Čitava, jel u kojem periodu? Najljepšem periodu ili... Ma ne, ne, kad sam ošla ja odavde, u novembru i 4 mjeseca nisam došla. Jel se odavde ide kad je, kako ono kažu, slovo R u mjesecu? Oktobar, novembar, decembar, januar, jel tada se ide odavde? Ma jok, ne ide niko, ja nisam nikad išla, živim tolke godine, voz sama, nisam nikad išla. Prošle godine jesam i ove godine. I zaklela sam se, više neću nikad. Ozbiljno. Neću duše mi. Ostajem vodne, bude šta god hoće. Ništa, neka me nađu mrtvu. Alhamdulillah, samo neću nigdje ići. A ovo nije vaše rodno mjesto, jel tako? Vi ste se udali ovdje? Ne, ja sam u Kamenici. A iz Kamenice ste rodom. Mm-hmm. A prije koliko ste godina došli ovdje? Prije koliko godina? Da. 66. sam se udala. Gotovo 60 godina znači. Pa dugo ste vi onda proveli ovdje, više godina, znači ovdje ste nego vaše rođeno dijete. Pa ja u 19. godini ovdje došla, kad sam imala 19 godina, došla sam ovdje, sve sam živla, kad je bilo moralo se napustiti, onda sam napustila, 8 čeljadi nas izašla iz kuće, kad sam se ja vratila sama. Ništa više. Suprug? Umro mu čovjek mlad. Prirodna smrt? Ne. Nije prirodna smrt, a ne pričam ništa o tome. Dobro, dobro.
A od djece su svi živi, zdravi? Jesu, imam dva sina i dvije ćerke, jedna u Sloveniji, jedna u Americi. Mašala. A jedan sin u Rusiji, a jedan ovdje. Otkud u Rusiji, kako je došao u Rusiji? Pa, kojim poslom? Ošao 89. godine. Ovo davno. A upoznao sam vaše jednog sina. A ja ovoga, policajca. Policajac. Jeste, on me je navodio. Tu ćeš lijevo, tu ćeš desno. Ja, ono njega zvao, on mene jutros. Čuli ste se? Ja, pitao me šta radiš, nano, reko ništa. Nisam spavala, reko nervozna sam, plah. A zašto, nano, toliko smo vas nasikrali. Ba dobro, ja ne bi o tijem pričama da pričam, jer to nije za mene ta priča. Nije za mene. Ja sam djeto uložila novac veliki da idem tamo, tri puta sam išla, ali da ja ne smijem ništa reći i da se prevarim ono što nije. Ne, samo tačno. Tako sam učena od svoga roditelja i danas dani. Čitav samo život. Ono što jes. A šta ja znam, šta mora izlećati da ja reknem ono što nije, pa šta onda? To se vratiti ne može. Tako je, tako je. A ja volim taj svoj što sam išla i obavila, nego sve što očima vidi. Ovo nije ništa moje, ovo je sve prazno. Pa ja, ovo ništa moje nije. Ništa, ne treba to tako. Nekome daj da slaže, pa ne bude njegovo, ne treba to meni. Niste od toga i nije vam potrebno. I neće vam pomoći u životu. Ne, ja neću to. Neću to, žao mi je što ne mogu to sve pričati, neću da pričam, ne da me briga, meni je dobro, ja živim dobro. Tako je, tako što se tiče toga, ja osvoje mirovine mogu življati, ničija mi pomoć ne treba, samo Allahova. Nemoj mi njeno samo reći da si radila u firmi, jel? Ne, do Bog. Aha, nego? Ima čovjek, njegova penzija ostala. Aha. I ja nisam nužna ničijem dinaru. Ni da mi ko da, ni da mi ko pomogne, ne trebam ništa. Samo mi je drago kad mi neko dođe da pričam, a nijem ništa. Evo ja vam nisam ništa. Nijem ništa da mi potrebno nešto. Meni ništa ne treba. Tako su mi rekli. Šta su rekli? Tako sam pitao, rekao, jel Nani šta potrebno? Kaže, ništa Nani, potrebno samo da se promuhabeti koja. Ne, meni ništa nije potrebno. Ništa. Samo... Imam svoje četvero djece i zlatnije. Lijepa riječ, kažu. Imam svoje četvero djece, dvije ćerke, dva sina. Imam osmero unučadi, šestero pravnučadi. Čega Hafiza pravnučadi? Mašala. Mašala, ne bi rekao. Ba, stara sam, ja nisam ja mlada. Možda dok se malo čovjek upozna više i sve to, ja, ali sad kad sam vam zatekao na ovu i nosaju se kante, radi se, vidi i volje, kante s drvima. Ja unosim se drva, to meni treba. Snaga služi još. Još sam dobro su mi nalazi, ali nije um dobar. Um. Lijepo vi meni pričate. Nije um dobar, zato što ti sam misliš, nema nigdje nikoga. Ja se ne plašim nikog, samo Allaha. Ništa ja se ne bojim. Ne moram, meni niko ništa ne mere ako Allah me hoće nešto da oduzmi. Ne moram niko oduzeti to. A ne možem niko ni vratiti. Šta ćeš? Vrijedi, težak je život, ali ja sam sa ovim životom zadovoljna i prezadovoljna. Amin. Prezadovoljna. Ja ne čekam niko da mi dođe, da mi pruži Marku, što će meni? Ja vjerujem Allahu, nemoj meni, bila sam tamo 4 mjeseca, jedan mi je čovjek dao 20 maraka. Pa ja sama sebe ubijam, što sam ja to sebi dozvolila da uzmem, da mu pocijepam pred njim, da on vidi da je to meni nije nužda. I ti meni došao, a misliš da je to meni nužda, da ja gledam u tvoju torbu šta ćeš ti meni dati. Da. Stakvirla. Ja da imam veću penziju. Ja bi dijela i šakom i kapom.
da nekoga usrećim. Afere. A meni ne treba niko da mene usreći. Meni je Allah usrećio. Što imam ova svoja dva sina, ovaj što je u Rusiji, vjeruje Allahu, uz njegovu sam pomoć najviše išla nađe. Davale su mi curice koliko su mogle, se najd koliko je mogu. A to ste vi zaradili, vi ste njih odhranili, ja. Pa kažu na salamet, izveli. Ma ja šta, ali šta ja znam, ne znam ništa šta da ti jeste, kažu. Smijem pitati, neš mi zamjeriti, jeste li dugo udovica? 23 godine. Djeca su onda već bila velika, odhranjena, jesu? Svi, mene je ja. Ova čerka sa što je, sam sa njom pričala što u Sloveniji, ona je najmlađa, a ovaj mi sin u Rusiji što on je najstariji, 67. Godište? Ja. Maš. A ova čerka druga, 69. Znači nisu oni bili mali kad je otac preselio, da, da. Bila mi se i ova najmlađa udala kad je on umro. Već, da. Ja bila su to. Da, niste ostali ono samo hrana majka s malom djecom? Ne. Imala sam samo unuka, što ga je mati ostavila i o njemu sam bila obavezana. Jedino tu, a nu ništa više. Kako on danas? Zdravo, živo? Super! Hrvatskoj radi, ima svoja tri sina, kuću napravio. A to su pravunčad, znači. To su moje pravunčad. Imam i još dvoje od starijega sina, od njegove ćerke dvoje. I od ovoga troje imam petero. I od ovoga Senajda ima jedna ćerka šesta. Šestero unučadi. Ma, dođu li kad oni ovdje? Pa dolaze djeca, ne mogu da kažem da ne dolaze. Dolaze kad ovaj mi sin što u Hrvatskoj, on dolazi, ma ne mogu reći da je često negiko. On mi dolazi, moj Mirzad, što sam ga ja odranula. Ostavila ga mati od 5 mjeseci i dan. O Bože. Odranula sam ga i zahvalna sam Allahu što mi je dao tu moć. Tako je ispalo i on je dobro sad, hvala Bogu, imao svoja tri sina. Jednom 14. godina, jednom 11. jednom 4. Maša. Maher, sad će 4 imati. Maher, lijepo ime. U toga moga unuka je ima Tarik i Malik i Maher. Je li Nena dala koje ime? Ne. Nije? Ne. Dobro. Ja sam najviše željela da se moga Mehmeda ime radije Mehmed. A pošto nisu... A to je suprug bio? Ja. Mehmed Hasanović. Je li bio puno stariji od vas? Nije, bome, mlađi od mene godinu. Ozbiljno. Ajde, mislim, volio bi ja da je živ čovjek, pa da se to upozna i da se... Tako je, tako je Allah dao. Sudbina tako, pa hajde. Kako se provode dani ovdje, jeste li sami u ovom šoru? Ima li ikoga više? Ima doli jedan čovjek, jedan dan ga zovem na telefon, a jedan dan ga obiđem, baku. Ima tako i vod jedan komšija. Je on stariji možda pa ga obilazite? O ne. On je, ja sam starija od njega 7 dana. 7 dana, od... Ali on je vodija, on je moj komšija i drag mi je, ima i ovaj vam 60 i neko godišta, evo i njega vam, i on, i njega idem zovem, nekad nazovem u ženu da pitam kako je, a nekad odim ja tam. On je vašeg sina gotovo godište, znači, kao ja. Mlađi, kao vaše dijete, što bi rekli. Ja. Da. I nema više, jel'i, prazno je se. Ima još jedna žena i ona je došla. I ona je došla. Došla i ona. Nje djeca nisu ovdje, ali ona je došla, ima je čerka jedna u Sarajevu i ona je došla vodi. Bila je kod mene 4 dana, ne ima vode. Ja sam je zaustavljala, sutra idemo u Zvornik po penziju i da ostane, ona nešće da hoće dajdi, a nema vode ona. Nikako. A nema, popucala joj sad od mraza nešto. A zima. Ma ja.
A u mene nije, u mene ništa. Ja sam nasula antifriz, kad sam pošla, unuk mi onaj nasula i sve. Ispustili vodu, imao sve. E, super. A samo mi ne radi vodokotlić. Kako ste došla, jel? Ja. Jesu gledala djeca? Nije se najed bio. Djete požurilo, imalo obaveza i bila mu i žena i pala im što su me doveli. Hajde, pogledat ću ja. Pogledat ću ti, ovo ću ozbiljno, popravim kod sebe, mogu pogledati kod tako, mogu napraviti, napravit ćemo. Ja, eto jedino to, mislila da je mašina, nije. Eto, provjerit ćemo, hajde može, nego sam htio pitati, ti me neš zamjeriti, kada sam prvi put čuo za ime, mislio sam da je titula, kažu Hafiza. I sad ja mislio, rekao Hafiz, uči, ne, zna, rekao i Hafiza. Ne. E, kad sam ja se čuo sa sinom, onda sam ja shvatio da je to, nije. Da je to ime. To je ime Hafiza me. A da mi evo kaže, Hafiza, evo išlo si na hađ i sve. Jel se zapamtio ovako na pamet? Dosta od Kur'ana. Da. Od Kur'ana, jel se zapamtio na pamet? Dosta. Nisam ništa ja učila. Nisi zapamtio. Samo ono što skaže, što je treba za... Da klanjam je jedino tu. Pet vakti na mozaj, a nisam u Kur'anu ni učila. A ovaj ovdje sad šor, kome pripada? Kojem selu? Ovo su Hođići. Vidio sam, gore. Tako ima tabla. Jeste? Hođići tu. Jel sad su za selo ili zaseok? Za osojok Hođići. Pa jel imate ovdje svoj džemat ili... Imamo, jedno džamije dole. A dole niže? Ja sam došao sa gornjeg snaga. Pa sićima džamija ima, evo što plaćamo mi hođu. Znači kad se budem spuštao vidjet ću. Ima što plaćamo mi hođu, evo jetr vam poslala moja jetrva. Sad ovo sklonim. Evo ja sam ovo platila. Ja napišem sve velikim slovima, evo ovdje. Hođarinu? Ja. Dobro, nisam više rekao ti nešto učestvovao u gradnji i tu. Jesmo bome, sve duša. E, vidiš. Jesmo bogami. Jesmo učestvovali, ja se ne stidim toga nikad, niću sad kad stidjeti. Moje djete davalo, a posebno ovaj što je bio tamo u Rusiji. On je, jel'de, pomogao dosta. On je dao silu poro. Neka je, hvala mu što je dao. Jesi u kontaktu sa njim sada? Sa sinom? Da. Jesam, sinoć me zvao. Zbog ovih dešavanja s Rusijom, Ukrajinom, zato pitan. Ne, nema, sa tim ništa, nema, tamo nije niđe prijavljen. Da. On je tamo 20, imao 30 godina. Da, 30, tako sam shvatio, da. Ali nema problema nikakvih, jel? Nema, on je samo sad. Radi, kupio drugi stan, bio mu onaj malo, nije prodao, ali kupio drugi stan. Znaš u kojem je mjestu tamo u Rusiji? U kojem je mjestu? U kojem je gradu? Ne pitam ja to nikad. Dobro, onako mislim da li znam. Gledam nekad preko televizora i ne mogu to. Naskiraš se. Bolje ne znam. Ali uglavnom nije u Ukrajini, uglavnom nema sa njima ništa, nisu ga ni čak... Ona, da ide u demobilisa. Nisu ga regrutovali, ja. Da, stranac. Ko? On je kao stranac, kao bosanac samo. Da. Ali Mirza ti je njemu ime. Dobro. Evo selam za Mirza, tako gdje gledu. Ja, čuče se. On je mene sinu zvao, pitao Nano, kako si? Pa kako zdravlje, Nano? Je li ima neka dijagnoza nečega? Ili ne ima ništa? Ha, ima bome sine, dosta. Ima je ovdje teškoća. Imam visok pritisak, što je najgore. Imam šećer, imam holesterol, ali sve sam tu sanirala, nemam ništa, ali nervoze ne mogu. Muči je ovdje čovjeka. Ne mogu. Teško. To mi bude nešto zlo, ne spavam ili nešto. Opet me jako čerka vičeš, a to opet ne spavaš, a kopi. Piješ li lijeko? Pijem, ali vrijedi. A me što ne, sta potrese, ne mogu. Pijete li dušo kafu? Popio ja kod kuće, ako si ti pila ništa, hvala. Ja ne pijem kafu. A ne piješ? Četiri mjeseca, ne pijem nikak. Što, pritisak ili onako? Ne. Bila sam loša i da ne pričam šta sam bila loša. I sama odlučila, rekla mi doktor kada pijem. Prvo sam pala u nesvijest u
U robnoj kući. U Zvorniku. Hvala, unesu je zbija mi ovaj sin. Malo sam bila nervozna, dijete nije dugo dolazilo i došao sa djetom svojim, pa bom, plašim se, ostaće dijete, šta znam, dijete ne zna jezika, a to je 13 godina, a to je strahota, visok. Ozbiljno, krupan. Ma ja šta. I on došao i ja šta sam bila, bogam sam jela. I popili vodu ujutru kahu, tada sam pila. Popila kahu i došli u robnu kuću. Ma vi čaj nano da ti kupim cipela. Ma nemoj mi kupovati, ja mogu odati opancima, nemoj. A mi će, aj nisam ti kupio, odim i kupim cipele. Izađemo, sad uzimam ja sebi pavlaku, kako ja hoću, i mlijeko kako ja, najniže, ono ne smijem. Samo 0,9%. Ma ja mali procent, ono. Ja ne smijem. I ja sam izašla i gledam ovako, digla glavu, da gledam kako ću ja uzeti sebi pavlaku. Ah. Odmah nestalo. Mrak. Kroj. Pala. Nisam ništa znao. Jesi se udarila, ugruvala? Ne, on je mene ufatila. Kad sam došla, nisam ja ni znala da će hitna doći. Ja ne bi dala. Uzeli su mu velike pare. Nisu te pitali, ja. A nisu meni. Nije me niko ni pitu. I ona došla, sam se došla sebi. Odmah je došla hitno. Da me vozi u dom zdravlja. Ja rekao, neću da idem u hitnu, što će mi? Ja vadim nalaze redovno, svaki mjesec dana, najviše dva mjeseca vadim nalaze. I Boga mi odem, dosti su mu para uzeli, on to nikad nije stio reći. Sigurno, ja znam šta su. Osobito kad vide da je stranac, oni njega love bolje nego mačka miša. Da on njima plati koliko on troši. A ti imaš liječenje besplatno, ili da ti trebalo da imaš sve ja besplatno? Ja se liječim u Tuzli, ja se ne liječim u Zvorniku. A tamo se vodiš u Tuzli, jel? Ja, tamo sam bila kao izbjeglica, imala svoj porodičnog ljekara, bio mi čovjekom, sad moj, i ja nisam mijenjala ovdje. Gdje si bila u Tuzli? Gdje? Gdje budeš u Tuzli, gdje si bila? U Čaklovićima. Čaklović, dobro, ja, dobro. Ja, Gornji Čaklović. Bio sam tu, znam gdje, da. I ja... I oni mene odvuku tamo, doktor mene je pregledao, sve ovako pregledao me ručno i onda pregledao mi da mi izvadi nalaze. Ako mene ništa ne boli, ja njemu kažem, Boga, imam šećer, ja znam da imam, holesterol znam da imam, visok pritisak znam da imam, to mi je jedina mana, nema ništa drugo. A to je najgore, sve troje, nije jedno drugo. Kad se sastane onda... Ja, i on mene pregledao. I dadem uputu da idem kardiologu. A ja išla sam kardiologu, rekao mjerila tromjesečni šećer i ovo sve. Kad on meni, i bila je doktorka jedna, kardiolog moj. Da mi je ikad vidjeti uživo, ovako da je vidim ko što sam i onda orvila, kakva je žena. Ona je meni, da izvine, ko moje dijete, ostopala, pregledala do glavi. Sve pregledala. Potrudila se. Ja sve mi ispregledala. A prvo me je pitala, jel ti ikad iko rekao da imaš slabo srce? To nisam smjela reći. Reknem ne. A jes. A znala si? Prije 30 godina. Prije 30 godina, u mene je čovjek radio u Bosni i nisam mogla otići u Srbiju doktoru. Ja sam uzela od jedne, ovdje Fatima se zvala, ali to je bilo i prošlo, umrla je ona. Ja sam uzela od nje, ona se zvala Fatija. Uzela od nje knjižicu i ošla doktor. I on nekoliko puta prezivaju Husejnović Fatima. Ti zaborava. da sam ja uzela njenu knjižicu. Ti zaborava da si ti trebaš odazvat. Ja. I ja dođem njima, a ja inače ne čujem.
Imamo slušni aparat. Ozbiljno? Peta godina. Nisam, sve si me razumila što sam pitao, nisam primijetio. Peta godina imam. Maša, jedan dobro. Jedan sam termin potrošila za 4 godine i dali mi drugi aparat. Besplatni bajgi, što je penzionerski, ne valja ništa. Oj, oj. Ja uzela opet stari, služim se. Bolji stari nego novi. Ma ja, ono novi, juče sam vadila, ono ko ne valja ništa. Ništa ne valja. Što god je džaba, ono i ne valja. Odmah, jel, ustma, ja. No, i ja, kad ja priđem vratima, gledam ja, imam on na stolu moja knjižica. Rekao, čekat ću ja da ona mene nazovi. Kad ona, Hasanović, ja ustada, ja, ona je Husejnović, Fatija, Fatima, on ka, ona meni viče. Rekao, ja sam. Pa džes bila me tebe prezivale. Rekao, ne čujem dobro. To nisam slagala, to je sigurno. Ja, ti si istinu rekla. Rekla. I on mene je pregledao, čovjek, škorac je bio. Šta se žališ ako ništa? Ništa mene, ništa i ne boli. Ništa me ne boli. Ja šta? Rekao onako, išla sam ja za vrijeme mira, nije mira, bio je, počeo bio već ono se gužvati, u pecku nekoliko puta, teško disala. I oni su meni rekli, kad ona meni, da te pregledam, Marko, pregledajte, ajde. A kaže, Hasanović, onaj Husejnović, jel vama ko neko rekao da imaš slabo srce? Rekao, ne. Ja vam kaže, kaže. A nisam ja tu, već samo imala sam strah od svoga domaćina. Da mu Allah dao sve osam dženita, on mene hrani, ja sam, nisam utač nikomi. Imala sam strah, kad neđe odim, ali prvo me upozorim. Neka, da budeš kod kuće dok sam, kad ja trebam da dođem, a cijel dan ne moraš dolaziti, mene to ne ide briga. I kad ja njega ugledam, ja promijenim se posle, poblijedim ko krpa, plašim se nešto. Plašim se, nije me da kažem sad tuko me nešto matretirao, ništa, on me ne kaže što je ovdje. I ja uzme mi, kad on mene pregledao i tako kaže, imaš nemirno srce. I ja sad kad je ona meni pregledala, ona žena, dole kardiolog, ona mene kad je pregledala, ona viče, jeste li, jel ti da nekad neko rekao da imam slabo srce, da imam bolesno srce? Rekao, ne, a jes, a nisam smjela, haj šta će mi sad reći? Kad ona, imaš kaže, bolesno srce i moraš, sad što ti ja propišem ove lijekove, moraš da piješ dok si živa. Ali po pola tableta sam. Držim sve tablete, no svako jutro. Uzmem tablete ove, donesem sebi vodi i da piše, zapisala sam ja sebe na lijekovima, vidiš srce piše. Ja. Ovo. I dam ona sve viška, sve mi da. Tenset. Ja, a ovo mi je dala, otjecale su mi noge. Otjecale mi noge. Pa za vodu možda, jel da se... Ne znam, i ona mi je dala, i sad mi je još malo, ima nekoliko tableta, i ja neću da trošim... Samo po potrebi, jel? Ako opet budu otjecale, da onda tu mogu piti. Evo, jedinu. Da. A ja što pijem za šećer, ma svud. Kakav je šećer? Visok? Nizak? Kakav je? Sad kako sam ovo bila tam kosina, fino mi je bilo, on je i kuhu. Aha, spremao, pravio. Spremao, sve, ja nisam ništa rodila. Čak mi nije stijen da pokaže kako se mašina uključuje, ja bi to prala. Pa svaka vam čast. A samo jedino što sam rodila kod njega, samo sam vadila iz mašine suđe. Kad završi. Ja kad završi mašina, on meni rekne kad završi, izvadim, ali ja se plašim. Sve su to ovali skupocijene, on viče slobano nono razbi, sreća, nisam razbila ni šoli.
Znaš kako čovjek kad nekad razbije, bude mu lakši. Ali nisam razbila ni šulje. A, dobro si. I dobro sam se kod njega provela, ne mogu vam reći. E, lijepo, Bogan. Bogan. On je s dečko gojazan, vidio si. Ali on ustaje... Bogan, ja sam vidio da je dečko krupan. Ja, on radi Pucajac, na traktoru. Mislim, nije... On radi na traktoru. Aha, hoće znači u zemlju. O, radi, on tamo ore čita im Čaklovićima. Ozbiljno. Svud. A u svakavom čast. On radi na traktoru. Bio mu nejak malo i on promijenio. Sad jaki, jači traktor usta. Dobar je Boga i mašala. Sad će onako voda u penziju. Pa ja, on ima i on beneficiran staž. Ima on ja. Beneficiran staž, ali neće da mu priznaju rata. Neće mu uvežu. Ma neće, nisu ni naš uvezili, njihovi je neće ni one našijem. Da, da, da. Jedan je da, moraš tako se poštovati. I sad radi, dok radi, jet. Ja radi. Opet će otići pomlad. Radi 3 godine, pa on je 71. Opet će mlade, ta maša opet penziju, neće. Sad ako Bog da drugoga, a onoga aprila mu je rođendan. Aha, proljetno dijete. Ja. Proljetno. Eto, hvala Allah, dobro je, dobar mi je sin, nema šta, a i ovo sve što vidiš, on je ovo sve nabavio. Jeste morali ovo šta renovirati? Sve, kuća renovirana, sve, ali samo što sam ja sad stavila plastične prozore. Ja, nova stolarija. Ja, a ono je sve nova stolarija. Nova isprat, jel? Ja. Nisam u kupatilu. Ma dobro. I u ostavi nisam. Ovdje ložiš gdje ti je bitno. Ja, i u onoj tamo stobi, i tamo je haus, ja kako sam došla nisam ništa ni rodila. A jel se mene sad učinilo, jel imaš tala u tebe ovdje, jel imaš ti govjeda? Ne, imam ja ništa, pokrali me ovce. A imala ovce? Pa gdje će ti ovce pokras, Bože? Pokrali. Ne imam, ja uveče skidam aparat. Pa ne čuješ, jel, na veče? Ja. 18. marta 2018. pokrali me ovce. Prije 5 godina. Pa kad skineš aparat, jel ništa ne čuješ, nula? Ništa. Čujem 50%. Bez aparata. Bez aparata. Aha. A s aparatom. I onda napolju zvukovi se ne čuju. Ne, kakvi. A pa koliko je bilo ovaca? Bilo, u mene je 12 ovaca, 7 su oni, 3 su odvukli. A 3 mi ostalo. I Janja, mati je odvedena, a Janja ostala. I odvala sam jednom komši i doli hranio, kasnije sam dala onom je gor mom unuku i on hranio, borila sam se, ali... A jel se našlo ko je? Pa ja prije našla nek policija. Pa ti znaš u svom selu koji ima lopova, ali nisu iz sela. Aha. Ne, iz našeg sela nisu. Jedan sasnaga, jedan s Kule grada, dvojica, to s komšije naša. Udružili se. Ajde, nećemo ih imenovat, nećemo ih imenovat. Neću ja. Neću. Ne da se najde se imenuje, on nemo, kaže, ne bi ga babo prepoznao kad mi neko rekao ko je to uradio. Otkud im hrabrost to da urade, još znaju da je dijete policajac i... Što njih jede briga, ne boji još se mi ostavili ničega. Univerzalni nož vam kod bunara. Ničeg se ne boje, znači. Kod bunara vodi, gdje imam bu. Zaboravili. Zaboravili, doneste jedan... Dečko, što se sa Najdom rodi, njih petrca došla. I kaže, Neno, je li ovo vaš nož? Reko, ne. To univerzalni nož, ako što kasapini drži. I on će otiske uzeti sa njega i... Ma kaki oni, ali su i noža, nisu nikad ni otiska, nisu mi nikad ništa, nisu me ni nazvali, makar da pitaju nešto. O, Bož. Ali rekla sam im, molite se samo Boga. Što mi je dijete u policiji. Bile bi šta bi ja vama rekla. Prvo mi je rekao u civilu. Kaže, da vi, kaže, niste povezali svoje ovce. Ja kad sam klepla u sto ovako što god sam imala snage. Šta vi kažete? Vodi lopavi leži. Vodi policajci leži. Oti što kradu. Vodi s vama. I nisu ni platili, ni vratili. Hvala im što su krali. Halalt nećeš, tako skaži, jel da? Neću, rekli, da neću da ne halalim.
Ne da mene briga. Ozbiljno? Jok. A svaka čast. To je mene grije da ja njima ne halalim. Ne znam ja kakav je uzrok pa su oni to došli da kradu. E svaka čast. Ne, e i to da čuje. Možda lijek. I to još nisam čuo. Svaka čast. Možda lijek. Možda nešta. Neko bolestan. Da. Možda nešta. Gladan. Uglavnom. Halalim milo i palahim. Visoko što rekao moj babo. Palahim puno. I... ja nikad ne bi prodala da oni to nisu radili. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.